U kontekstu svih ovih dešavanja o kojima je govorio kolega Tošić, mi smo prethodnog dana, znači 30. oktobra, odlučili da organizujemo sastanke u našim sindikalnim organizacijama i da na predlog članova izvršnih odbora organizujemo štrajk upozorenja. Štrajk upozorenja smo uredno najavili poslodavcu. Štrajk upozorenja će se praktično odvijati od 1.11. u trajanju od sat vremena u ovom prostoru gde se sada nalazimo. To će biti praktično okupljanje zaposlenih, znači to je forma štrajka upozorenja i štrajk upozorenja će trajati do ispunjenja zahteva zaposlenih. Ja ću vas u kratkim crtama upoznati sa onim što je veoma značajno, a to su u stvari zahtevi zaposlenih koje smo mi takođe u pisanoj formi prosledili poslodavcu. Zbog postojanja brojnih organizacionih i kadrovskih problema u skoro svim organizacionim jedinicama opšte bolnice Pirot, problema u realizaciji redovnih radnih aktivnosti, kao i odsustva socijalnog dijaloga između predstavnika zaposlenih i predstavnika poslodavca, došlo je do ispoljavanja nezadovoljstva zaposlenih aktuelnom situacijom i do zahteva za organizacijom štrajka upozorenja. Zahtevi zaposlenih su da se ponaosob u svakoj organizacionoj jedinici opšte bolnice Pirot reše postojeći organizacioni, kadrovski, tehnički i problemi u realizaciji redovnih radnih aktivnosti, naravno na zadovoljstvo zaposlenih, a što će se odraziti na veće zadovoljstvo korisnika naših usluga, odnosno pacijenata.